Das will man begleiten. Ano ovo. Zdravo svima, vi gledate moj novi video. Danas ćemo da se snimamo sa mojom drugaricom Marom. I danas ćemo da otpakujemo ovaj slajm. Evo, sad smo otpakovali naš slajm i sad ćemo da vidimo. Evo ga zatvarač. Evo kašika i čašica. I ova igračka. Šta je ovako? A iza ima rep. I sad ćemo... Evo i ovo. I šljokice. Sad ćemo da radimo slajm. I evo sad ćemo da stavimo ovdje. Evo ovdje imamo sve koje možemo da dobijemo. Ovdje su ovakvi. Ovaj da ovdje ima kost. Naš je ovaj. Evo ga naš. Interesantno šta ovo znači. I sad ćemo da stavljamo ovdje slajmove. Prvo treba što da skinem. Mare, možeš ti ovdje da staviš? Miriš? Hoćemo da ih pomešamo. Moraš da staviš ovdje dalje. Da. Možeš tako šiku da izvadiš. Ovdje ću samo da uzmem. Ovo možda se stavlja na lovku. I ovo malo miriše. Ovo ne žvako miriše. Stvarno? Njam. Ovo ne može da se jede. Wow, ovdje ima šljokica. Čekaj da vidimo. I sad ćemo da ga promješ. Mislim, to treba u rukama da mešaš. Nema šanse da uzmeš. Da. Što ti hoće da staviš? A da stavim. Pazi, pazi. Smo stavili šljakice. Ovo.
Вау, како си ја. Фух, мало, можеш ти мало да промеш. Можешь сада завершить мою закиду. Я. Вау, как верно. Ловака нам и сад слайм. Я вот сад сам направил наш слайм. И добыли смо овде ову банану. И ово колачик, кој се лови. И onda ovu čašicu. Ja. Ovo. Oklopac. Da. Kašiku. I šljokice. I pravi šljokice. I ovaj slajm. I čao svim igle. I potpisujte se u... I otpakovat ćemo ove dve lutkice u drugi video. I čao svima. I pratite moj kanal, stavite lajkove. I čao svima!